Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, gledate emisiju Komentar i večeras ćemo vam razgovarati o predstojećim parlamentarnim i predsjedničkim izborima koji čekaju Srbiju 3. aprila. Govorit ćemo malo i o situaciji u Ukrajini i moj gost večeras je gospodin Vladimir Đukanović, član predsjedništva Srpske napredne stranke i kandidat za narodnog poslanika. Dobro večer, dobro mi došao. Pomaže Bog, bolje te našao. Divno je pričati sa Valjevkom ovde u Sremu. Jel tako? Kako smo rekli, sremski CNN. Da, sremski CNN. Ali nemoj CNN. Tako da, eto, baš mi je drago da ponovo se vidimo u studiju. Hvala ti što si tu. Bio si i u Rumi, jel tako? Jeste. Ovih dana obilaziš oko Vojvodinu. Ne, celu Srbiju, ali eto, kako kad, zavisi gde me, ono se kaže, bace, gde smo planirali. U svakom slučaju, pa moram kažem da mi ovo, evo, od 16. februara, mislim da mi je ovo negde 45. 46. emisija, baš neumorno, svaki dan, gotovo po dve emisije, u zavisnosti od kog dela Srbije. Obilazi naravno i opštinske odbore i naše stranačku organizaciju i svakako, posebno s mladim ljudima volim da pričam, tako da zanimljivo je to sve. I šta kažu mladi ljudi? Kažu, su li zadovoljni životom ili nešto? Pa kažu da zaista imaju nadu. Da im se probudila neka nada, da mogu nađu zaposlenje, da prosto oseti si bolji standard i sve to, ali naravno i oni i svi drugi, realno, kada je počelo s Ukrajinom, sa zebnjom dosta toga posmatraju, ali veruju da naša lista, pre svega Aleksandar Vučić kao lider, mogu da donesu neophodni mir i stabilnost, jer, kažem, neka buduća vlast, pored toga što mi moramo se borimo za ekonomski progres, ali definitivno neka buduća vlast će morati da se bori za očuvanje mira. To je ključna stvar. I to je ono što mene je pomalo iznerviralo u ovoj kampanji, jer jako lepo sve krenulo. Mi smo imali zaista divne planove, divan program, da pokažete ljudima šta ste uradili i šta ćete uraditi. Čitav plan i program do 2025. do 2030. kako bi se Srbija razvijala. Međutim, da, Srbija, ali tako odjednom je došlo ovo što je došlo. Počeo je rat u Ukrajini, bez malo kuca svima na vrata na pragu Evrope. I to je iskoren izmenilo čitavu kampanju i sve je živo i morate sada i time da se bavite jer, kažem, mir se više ne podrazumeva. Mir mora da se čuva. Evo, kad pričamo o tome da mladima svakako uvek treba posao i to je uvek, ja mislim, najveći problem, bez obzira što je nezaposleno sada na nekom nižem nivou nego što je bilo 2012. Mi čak imamo ispod evropskog proseka. Nama je nezaposlenost. Koliko je u ovom trenutku? Pa negde oko 9%. Negde oko 9%. Ali Pa nekim istraživanjima čak piše 5. Pa zavisi, ali imate još uvek negde gde na crno možda drže ljude i šta ja znam. Ali recimo da tu negde neki 9%, što je nešto ispod evropskog proseka. Ali se plaše ljudi nastupajućeg eventualnog siromaštva usled svih ovih dešavanja koje su nam se, eto, prethodne dve godine korona, sad imamo rat u Ukrajini, koliko će se to odraziti na nas, to ćemo tek videti. Pa generalno je problem. Ali svi su u strahu i ponovo su počeli da prazne. A to je samo u Evropi tako. Prodavnice i... A ne, nisu počeli. To je prvi dan bila jedna kampanja. Da, videli smo one slike u medijima. Jeste, to je prvi dan. Određeni mediji su očigledno pod dirigentskom palicom određenih političkih struktura i stranih službi, da se ne lažemo, su počeli sa tom kampanjom da zastrašuju ljude kako će ovdje biti pomor, kako nema, kako ide nestašica. Ali gde se to desilo? Recimo, ja sam ulazila u neke markete, nije bilo. Pa nije bilo. Imali ste negdje gde su možda i vlasnici tih lanaca marketa poslužili se jednim marketinškim trikom. I onda, recimo, namerno su stavili manje nekog artikla, brašna ili šećera, na rafove. Ljudi su mislili da ide nestašica, pa su pohrlili to sve da pokupuju onaj ostatak. Onda su oni sutradan samo izbacili ono novo, tako da... Znači, straha od siromaštva... Pa, straha od da ne bude nestašice. Nema i nestašice hrane. Ali je generalno najveći problem to u Evropi i u svetu. Vi kad pogledate van Evrope, to i nije baš tako. Recimo, od ove krize Amerika trlja ruke, mislim, da se ne lažemo, jer cena gasa i nafte otišla u nebesa. A Rusija je uvučena u sukob, Evropska unija na pragu kolapsa potpunog. Evropska unija je generalno postala kao geostrateški faktor nebitna. Potpuno nebitna. Znači, zna se koje su kontinenti države bitne, a Evropska unija je kao faktor nama važan. Mi živimo na prostoru Evrope i okruženi smo zemljama Evropske unije pa i NATO-a, ali generalno Evropska unija koja Evropska unija ne predstavlja ništa značajno niti bitno i to je jako veliki problem jer, znate, ako vi imate da 40% privrede Evropske unije, pa recimo Nemačke koja je stub Evropske unije, koja zavisi od ruskog gasa,
A recimo Putin utme pa zavrne taj gas. To je katastrofa. Možemo svi da se zakatančimo i da kažemo aj zdravo. A šta će se dogoditi sa nemačkim kapitalom u Srbiji, recimo konkretno? Znamo da ovdje ima najviše u stvari nemačkog kapitala, kad je reč o investicijama. Pa bila je ta neka priča, mada ja, meni tu djelo je nadrealno da neko može tako da razmišlja. Ljudi moraju da shvate, zapadni sistem počiva na nekim vrednostima. Oni cene te vrednosti više nego išta. Oni su spremni čak i da se žrtvuju, da ne znam šta urede da bi te vrednosti sačuvali. Ali ovdje je sad pitanje golog opstanka i sad šta se dešava. Oni su recimo imali tu vrstu pritisaka da mi otprilike damo sankcije Rusiji, jer ako ne damo, ne cenimo te njihove vrednosti, pa će onda oni da nalože svojim kompanijama da se odavde povuku, što teoretski može da se dogodi. I centrale njihove zaista mogu kažu povucite se odatle, jer ovi se solidarišu, ne znam, sa Rusima i da izmisle tako neku priču. Bogu hvala, to se još uvijek nije desilo i nadam se neće ni dogoditi, jer zašto bi ti privatnoj kompaniji naložio da izvrši neku vrstu samoubistva. Mislim, to je totalno nenormalno da vi sprečavate negde nekom poslovanju, ali kao što vidite, sve se promenilo. Ljudi moraju da shvate da se čovečanstvo promenilo u roku nekoliko dana. Vi više nemate... Evo, 14 dana kako traje vojna operacija. Pa tako je, ali u momentu kada Rusija izvršila tu invaziju na Ukrajinu, više, mislim, međunarodno javno pravo je odavno prestalo da postoji, da onako u obliku kako smo mi to učili da to važi. Ali ovo je sad definitivno sahrana. Jer vi danas nemate više princip poštovanja međunarodnih nekih pravila univerzalnih koje su važila, nego je sistem ko šta otme. Znači, gole otimačine i sad vi u tom sistemu gledate da sačuvate vašu glavu, da vas ne zgaze. Znači, vi ste na mala trapčica, a slonovi se tuku i gledate da vas ne zgaze. Znači, Amerika nije htjela da prihvati Putinove bezbednosne zahteve i da je prosto došlo do, pa, do vojne briga. Operacije. Sada, da li se to može nazvati baš invazijom? Pa ne, pazite, njih baš briga, njima odgovara ovaj rat, govorimo Amerikancima. Njima super odgovara, cena gasa i nafte otišla u nebesa, prodaje se oružje. Mislim, jasno je u čijoj režiji se sve to dešava. Vodi se rat na granici Ruske federacije kao rivala. Njima je to super, znači kako da vam objasnim, nekom se smrklo, njima je svanulo. Tako da ne vidim ja razloga zašto bi oni bilo šta prihvatali, što bi Putin od njih tražio. Njima odgovara da Putin uđe u sukob i da tamo ratuje, da mu gine vojska i da mora troši novac na rat i sve to. Znači, njima je to super. A pritom raste cena energenata, jer i oni su ti koji izvoze energente. Još plus teraju Evropu da Evropa uđe u sukob sa Rusijom, pa da ni ona ne dobije ruske energente, nego da se onda prodaju američki po duplo većoj ceni. Tako. Znači, Amerika je jedna pragmatična država i kao što vidite, na primjer, pošto oni uveli, vrlo se to zanimljivo, oni su uveli sankcije na ruski gas i naftu, a međutim, to je nekih 3-8% potreba Amerike. Znači, Amerika nije bila veliki uvoznik ruske nafte niti gasa. Ima svoje. I oni će to nadomestiti. Odjednom sada više ni Maduro kao predsjednik Venezuele nije diktator. Pa čak ide dobra saradnja i sa Iranom, koji više nije osovina zla. Sve se to da nadomestiti. Ali su Evropu pritisli i rekli, pa čekajte, sad vi morate poštovati ono što smo mi prema Putinu radili, pa sad vi uvedite Putinu sankcije na gas. I zabranite da ruski gaz dolazi do Nemačke. Sada vi iz Nemačke kažu, pa ste vi normalni, propašće nam firme, propašće nam sve živo. Viktor Orban kaže, čekaj bre, moja cela privreda zavisi od tog ruskog gasa. Tako da, to je jedna geostrateška igrarija u kojoj je igra živaca u pitanju. Nažalost, mi u Evropi stradamo prilično. I mi moramo gledamo kako našu zemlju da spašamo, da nam glava ostane na ramenima i da ne budemo sakaćeni. To će biti jako teško i zato je potrebno da imate jakog lidera. Zato je potreban Vučić, potrebna je stabilnost u zemlji, odnosno neko ko može da garantuje tu stabilnost i to je ono što najčešće ljudi pitaju kada razgovaramo o svemu, jer nerealno je, nadrealno je da vi vidite, ne znam, neki Zdravko Ponoš da priča sa Putinom o ceni gasa. Mislim, dajte ljudi, se smijemo. Čovjek koji je NATO kandidat, se zamislite u ovoj situaciji, jer ovo je sukob Rusija-NATO, nije sukob Rusija-Ukrajina, da se ne lažemo. Znači, u sukobu Rusija-NATO, sad će NATO general da ide da priča sa Putinom i ga izbaci napolje ko kofer. Mislim, dajte, molim vas, nemojmo da se... Dobro, kako bi to konkretno se odrazilo na Srbiju ukoliko potre, a Srbija nije uvela sankcije Rusije i ostaće pri tom stavu, je li tako? Ostaće pri tom stavu jer mi nemamo drugu opciju. Pre svega, mi smo vojno-neutralna zemlja, što je veoma važno. I moram da kažem, Austrija kao članica Evropske unije je takođe juče njihov kancelar otvoreno rekao da Austrija ostaje takođe vojno-neutralna zemlja. Pa čekajte, ako može na Austrija, što ne bi mogla Srbije. Znači, Austrija je decidno rekla se ne svrstava ni jedan vojni savez i
razumljivo, jer dosta, da ne kažem koliko turista ruskih imate u Austriji, da ne kažem koliko... Pa i Kina je protiv ali ja govorim ovdje o evropskim zemljama. Znate, da, naravno, ali... Kini je lako, pazite, ne možete poraditi Kinu ili Indiju, na primjer, koje su glasale neutralno u jednim nacijima na onoj generalnoj skupštini, jer Kina i Indija su ogromne vele sile, mnogoljudne zemlje, nuklearne sile na kraju krajeva. I one mogu da sebi daju taj luksuz i da glasuju kako god hoće, šta je brig. Ali Srbija niti je nuklearna sila, mala je zemlja, a s druge strane okružena je NATO paktu. Znači, što znači da će biti pritisak? To već jeste. Pritom mi smo u Evropi, mi nismo u Aziji, znate, mi živimo u Evropi. Mi smo jedina zemlja u Evropi koja nije uvela sankcije. Znači, jedina zemlja i zato mi nismo na listi neprijateljskih zemalja prema Rusiji, što je Putin sastavio, što je za nas vrlo važno. I tu postoji negde neki mali prostor, neka mala šansa, mala, prilično izražena šansa da ukoliko, koliko toliko je ovo malo nekako legne, neće se ovo završiti skoro, ali ako negde se malo nešto slegne, da probamo sa Rusima da napravimo neki duži aranžman, da nabavljamo gas po povoljnoj ceni. Mi to sad imamo, jer danas je gas već otišao 3800 dolara po kubnom metru, mislim da je tako. Mi ga plaćamo 270 dolara, to je velika razlika. I plus imate onaj deo nešto što malo još nadomešćujete, ali suštinski mi je po krajnje povoljnim cenama plaćamo gas, što može opet i za privredu da nam bude dobro, jer ogroman broj kompanija koje su u Evropi, koje sad gde je gas abnormalno skupi, troškovi su u proizvodnji svega porasli, mogu dođu kod nas da otvaraju fabrike. Pritom imamo aranžmane, slobodnu trgovinu sa Evroazijskom unijom i sa Kinom, koja će od januara početi da važi. Onda svaka kompanija koja ovde nešto proizvede, recimo može na kinesko tržište da izveze bez ikakvih tih carinskih barijera. I što opet negde naša velika šansa. Ali kažem, u eri gde je svet otišao u kolaps totalni, posebno Evropa, i gde se više nikakvi principi ne poštuju, za nas je ovo užasan problem kako da opstanemo i kako spašavamo glavu. Imamo pitanje Kosova sa jedne strane, sa druge strane imamo i problem u Republici Srpskoj. I sada kako će se i na te dve oblasti prosto sve ovo odraziti? Pa ne znam, znate li vi, to je pitanje za milijun evra. Pa negde pratite evo, recimo, situaciju nekom, pa zbog toga vas pitam. Što bi rekao Dune nekom onako u glavu da recimo uhapsi Dodika. Može, evo vidite neki eufor se tamo sad šeta, demonstriraju neku silu. Recimo, padne na pamet, kaže, sad ćemo uhapsimo Dodika za primjer. On je, kaže, ruski čovek, ovde maltretira Bosnu i Hercegovinu po našem nekom viđenju i uhapse Dodika. I šta sad vi da radite tamo? Šta radite? Znači, sve to ozbiljan problem, da ne kažem, na Kosovu i Metohiji, gde mogu malo onog svog Pinokija na povodcu Kurtija, kaže, aj sad malo da zaratiš. Jeste, zabrinjavajući su njegove izjave posljednjih dana To nisu njegove izjave. To su izjave po modelu koji se dešava u Ukrajini i onda će se suočiti sa NATO. To nisu njegove izjave, to su izjave nekog MI6-a, nekog BND-a ili već ne znam koga, koje su njemu napisali, kaže, sad ćeš ti ovo da izjaviš i tako on to onda izjavi. Kakav Kurti, zaista mislite to da on ima bilo kakav oblik samostalnosti u nekom delovanju. Ajte, molim vas. Znači... Dobro, ono što je bitno, dakle, Zapad se neće svetiti Srbiji sada zbog ovoga što nije uvela sankcije, ukoliko se nastavi ta vrsta politike. Mada u ovom savremenom svetu licemer je inače vlada, ali ne možete baš da se postavite tako licemeno da, recimo, vi ne uvodite Rusima sankcije na gas, niti na naftu, i, recimo, radi Gazprom banka i dalje. Znači, Swift njen je tu sasvim ok da bi se plaćao gas, jer znate da ćete vi da propadnete ako uvedete sankcije na gas, a da terate Srbiju da uvodi sankcije. Pogledajte recimo licemirje Amerikanaca. Oni uvode sankcije na uvoz ruske nafte i gasa, kojim nije toliko ni potrebna, ali na uranijum ne uvode. Zašto im je potrebno? Za njihove nuklearke. I onda su rekli, pa znate, to je u našem interesu da ne uvodimo sankcije. Sad svi oni imaju neki interes. Svi imaju pravo da imaju neki interes, ali šta, Srbija nema pravo da ima svoje, pa neće moći tako. Znači, za Srbiju je vrlo važno se ono strogo drži međunarodnih principa. I onda kad im kažete, čekajte, vi nas terate da mi sebi pucamo u noge, a vi prvi ne uvodite nešto, a kao pričate nam o nekakvim vrednostima, o ne znam čemu. Toliko vam je žao tih Ukrajinaca da vam je bitnije da li tako su vaši radijatori topli tamo u Nemačkoj i da li će negde neka vaša fabrika da radi, a one ste nesrećnike gurnuli tamo u sukob sa Rusijom, izmlatiše ih, ovi polupali su im državu čitavu, okupirali, šta, kako god hoćete to da nazovete, ali strana vojska je na teritoriji Ukrajine, što je činjenica, izuzima im gradove, izuzima im sela, izuzima im sve živo.
Zato što ste ih vi gurnuli u sumanuti sukob sa većim komšijom. I kada ih je taj komšija šamarao i kada ih je nalupao i kada im je otprilike rekao čekajte, možete vi da ovde budete NATO pakt i da stavljate rakete ovde i da mene uništavate, a još gore vi ste ranije u nekom istorijskom periodu zapravo bili Rusija, jer odavde Rusija i krenula iz tog istog Kijeva i tako. I sad, vi ste mislili da možete nešto protiv nas, pa evo sad ovi što su vas natrali, pa nek vas brane. A kako objašnjaš to što recimo izbjeglice ne idu ka Ukrajini, nego ka Rusiji? Dakle, ima, da, ima nešto što ode u Rusiju. To je posebno ono prorusko stanovništvo, mm-hmm. recimo, koja je u oblasti tamo Harkova, mm-hmm. onda ne znam, tih ratom zahvaćenih područja, verujem da ovaj jedan deo njih koji su tamo, ne znam, Dnjepar, Odesa, to ne smije ni da izađu jer imate one naciste tamo koji ubijaju te ljude. Prva asocijacija na Odesu i jeste upravo taj zločin tamo, koji se dogodio. Jeste, tamo su 42 čoveka živa spalili u Odesi, ali ljudi moraju da znaju to što je Putin rekao da je krenuo u akciju denacifikacije. On je tu jednim delom u pravu, jer vi sad stvarno, znači, gdje je licemerje Evrope i opšte zapadnog sveta? Legalna i legitimna vlast u Kijevu je pučem srušena 2014. godine. Pučem srušena. I srušili su je nacisti, u bukvalnom smislu reči nacisti. Desni sektor, bataljon Ajdor, bataljon Azov. To su ljudi koji afirmišu nacističku ideologiju, afirmišu Stepana Banderu kao nacističku kolaboracionistu iz Ukrajine. I Evropska unija podržava takve idiote. Evropska unija je podržala ljude koji nose Hitlerove slike, koji se pozdravljaju nacističkim pozdravima, koji veličaju ubijanje pripadnika Crvene armije ili pripadnika poljskih partizana itd. I sad vi pričate o ne znam čemu, o nekakvim ljudskim pravima demokratiji. Pa evo, recimo, Rusija je krenula da suzbije nacizam, što je legitimno njeno pravo. Drugo, ne možete budete toki licemeri, govorimo primjer o Americi. Ste pola sveta preleteli 2003. godine. Uz izmišljeno obrazloženje da Saddam Hussein pravi, kako su nam rekli, oružje za masovno uništenje koje šteti interesima Amerike. Vi ste zbog interesa Amerike otišli u Irak, sravnili sa zemljom tu državu, okupirali tu državu, obesili predsjednika i zaposlili tamo naftna polja i šta vas briga. A ovdje Rusija, čak ako ćemo realno da gledamo, ima i neko istorijsko pravo na tu Ukrajinu. Njen narod tamo je ugnjetavan od strane tih nacista. Ruski jezik se zabranjuje. Da, sve što je rusko. Sve što je rusko se proteruje. Terorišu se njeni građani. Na sve to hoćete da uđete u NATO i na granici Rusije da stavite rakete, ove nuklearne. Sad pitate se što vas je neko napao. Pa mislim, napao vas ili štiti sebe. Jer ako ste vi mogli tamo nekom Iraku kao da štitite vaše interese, pa kažu, mi štitimo svoje, molim vas, ovi su na granicu došli. Znači, ne možete da budete licemer u jednoj situaciji i da ubeđujete svet kako je neki Saddam Hussein pravio strašno oružje za masovno uništenje, a s druge strane da ovima sad to osporavate. Zato što su oni primenili ono isto što i vi, s tim što su čak imali jače pravo jer su stvarno bili ugroženi. Na njihovu granicu ste teli da stavite rakete. Da ne govorimo o Francuskoj, na primjer, koja mora da priznamo, i Macron se drži u opštini licemer. Čovjek shvata kakva je situacija. Pazite, Francuska je napala Libiju. Srušili su Gaddafija zato što je istekao onaj ugovor o eksploataciji te libijske nafte. I Francuska je bukvalno napala Libiju. Kasnije, s pomoć svojih saveznika, su srušili Gaddafijev režim, izboli ga tamo, na bajonete ga nabili, onako brutalno. I tada je francuski ministar spoljnih poslova, mislim da je bio na Alain Juppé, rekao, kaže, ovo je naš rad za budućnost. Pa kako to vama je sve dozvoljeno, da ne kažem da, za nas. Znači, to je da nas kako su ubijali, šta su radili, pa čekajte sad i ovaj put i kaže, pa ja sam se naučio lekciju od vas, sad ću ja primenjem ono što ste vi radili. E vidite, to je to licemjerje, to je to hipokrizija. Mi smo se inače čvrsto držali međunarodnih principa, tu Vučiću moram da čestitam. Jer mi nismo mogli da podržimo napad na teritorijalni integritet Ukrajine. Zato što smo štitili svoju poziciju oko Kosova i Metohije. Mi ne bismo mogli nikako da branimo našu poziciju da nismo glasali za onu rezoluciju u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. I to je ruski ambasador, čak ovdje, gospodin Borislav Krčenko, jako lepo prihvatio. Hvala mu na vrlo korektno izvijedu. On kaže, mi u Srbiji ne tražimo ništa, hvala joj što ne uvodi sankcije. Jedina smo zemlja u Evropi koja nije uvela sankcije. Ali mi smo štitili našu poziciju. Zato mene izluđuju koje kakvi likovi po Srbiji koji su izgleda veći Rusi od samih Rusa,
I onda sad oni kažu izdali ste Rusiju. Pa čekajte, nije ovdje pitanje da sam ja izdao ne znam šta. Da, to je opet polarizovalo ovaj javnost. Kao i priča nema... sa koronom, kao priča sa vakcinama, sad vi imate priča dva Ukrajina, pola. Rusija. Imate ovdje dva pola. Jedan je veći Rusiji od samih Rusa, izgleda. A drugi je antiruski, odnosno antisrpski. Koje prilike nas kritikuju što mi ne bombardujemo Rusiju zajedno sa, ne znam, NATO paktom i zašto se ne pridružimo Ukrajini u borbi protiv Rusa. A čekajte, vi mislite jedni drugi na Srbiju? Gdje je tu Srbija u toj cijeloj priči? Ja nisam ni rusofil, ni anglofil. Niti sam germanofil, niti nemam pojma romanofil ili ne znam šta. Ja sam srbofil. A nisi ni američki čovjek. Ne, ja sam srbofil. Ja volim, Srbiju i Srbija mi je ono iznad svega i gledam njene interese. Njen interes je u ovom momentu ovakav da poštujemo teritorijalni integritet svake države međunarodno priznate u granicama Ujedinjenim nacijama, a s druge strane ne uvodimo sankcije Ruskoj federaciji i to je to. I ne svrstamo se ni u jedan vojni savez. Jesu naš bratski narod i kad pogledaš više ljudi je bilo na protestu podrške, da kažem, Rusiji, nego što je bilo ljudi koji su podržali Ukrajinu. Ja mislim da su oba ta protesta sumanuta skroz. Pa sam si video fotografije da si pratio. Jesam, gledao sam i mislim da su oba ta protesta sumanuta i podjednako štete jedan i drugi. Ne nikakve potrebe da mi išta tu sad se mešamo. Ajde da nešto prođe malo bez nas. Znate, u Prvom svjetskom ratu mi smo ostali bez trećine muških stanovnika. Osakaćeni smo. U Drugom svjetskom ratu smo isto se junačili, pa bolje rat nego pakt, pa ludovali 27. marta za engleske interese. Ajte malo da neko nas ostavi na miru. Ajte malo drugi neka ratuju, a mi da budemo pametni, pa da malo sačuvamo naše stanovništvo i da ne ginemo u svim ovim silnim sukobima. Ali moram nešto te pitam, zar nije ta rusofobija malo preterana? Evo, ona se prelila prosto sa njihovih prostora i na Evropu. Pa ne znam, sad, ajde što povlače ove njihove brendove, McDonald's, videli smo Zara, oni izlaze iz Rusije. To je sad već ludilo podeljena. To je ono što sam pričao. Imamo problem i u Evropi gdje se, ne znam, skida u Italiji, Dostojevski, pa to je nenormalno, nenormalno zašto? Zato što... Sa repertoara Čajkovski i ostalo. Ma to je haos, mislim, to je tek nenormalno. I mačke ruske su čak problem. Da, problem, ne mogu da se takmiče. Ruski sportisti ne mogu nigde da učestvuju. Mislim, to je suludo, to je totalno nenormalno što se radi. Zato što upravo taj sistem vrednosti koje Zapad ima i u totalnoj suprotnosti sa onim što pravoslavni ruski svet također ima negde u svom srcu i svojoj duši. I ovo je bitka sada dva vrednostna sistema, da se ne lažemo, u kome jedan vrednostni sistem misli da će izolacijom od ovog drugog uspeti negde nešto da uredi. Ne možete vi da izbrišete ni Čajkovskog, niti možete Dostojevskog da izbrišete, niti možete da izbrišete slavnu rusku istoriju, slavnu rusku kulturu. Ne možete da izbrišete činjenicu da jedan Sankt Peterburg ima 15% objekata na teritoriji Sankt Peterburga koji je pod zaštitom UNESCO. 15% tog grada. Znate vi šta je to? I kad odete u Sankt Peterburg, ja sam imao prilike da odem, tri mjeseca svaki dan da obilazite nešto, ne biste stigli sve da obiđete. Svaki dan da idete da obilazite po ceo dan, ne možete sve da obiđete. Sjajni čuveni muzej sa umetničkim ma to je, ma to je, to je malo da Ermitraža pa nadalje. Mislim, Petropavlovskog dvorca, ovoga, kako se zove, neverovatnih tih ulica gdje su čitave ulice apsolutno po zaštitom UNESCO-a. To je neshvatljivo nešto šta možete tamo da vidite. Tako da, ja sam recimo imao tu sreću, tražio sam pošto poto da idem na grob, odnosno se poklonim moštima Svete Ksenije Petrogradske. Onda sam u manastiru Aleksandra Nevskog također se poklonio moštima Aleksandra Nevskog, ali okolo samog manastira, mislim se Tihon to groblje zove, tu recimo je Dostojevski sahranjen. Zamislite vi tamo dodajte. Velikani ruske književnosti, velikani ruske istorije, tu su na tom groblju sahranjeni. Sad i tamo dođete i gledajte, ne možete da verujete gdje ste došli. Mislim, zaista da vas to onako podstakne. Rusija je jedna nevjerovatna zemlja sa nevjerovatnom kulturom, tradicijom, istorijom. Što se tiče nas, pravoslavnih, dodatno zbog svih tih svetitelja ruskih koji su velika čuda u pravoslavnom svetu imali. To je nešto, a da ne pričamo o carskoj porodici Romanovi, svemu tome koja je inače nama prijateljska i bratska bila i koliko smo mi naklonjeni prema toj porodici. To je nešto što je neopisivo. Naša pravoslavna duša uvijek tamo se odmori. Ali ljudi,
Ja najviše volim Srbiju. U svo poštovanje svega, ali ja Srbiju najviše volim i gledam kako mi da se sačuvamo. Ok, vi veliki tucite se, mlatite se, super, ali ajde ostavite nas na miru. Znači, dajte mi da probamo da se izvučemo i da budemo neutralni u cijeloj priči. I samo još ovdje pitam, je li to znak onda da je ta rusofobija tinjala sve ove godine? Jes, ona, ona je uvijek izražena. Sada samo eskalirala, to je to. To možete pogledati recimo kada se slavi 9. maj. Koji inače mora se slavi kao dan pobjede nad nacizmom i fašizmom. Znači, zato što je tada Hitler kapitulirao, to jest izvršio samoubistvo, Nemačka je potpisala kapitulaciju i to je to. A međutim, to se danas uopšte tako ne obeležuje, nego se obeležuje kao nekakav dan Evrope, nekakva ludost. I onda, otprilike tamo negde na nekom selu u Francuskoj, eto, stradali su neki francuski seljani i to se obeležava, a uopšte ne govori ko je došao do tog Berlina, ko je stavio zastavu na Reichstag, koji je narod najviše izginuo. 27 miliona Rusa je izginulo da bi se srušio nacizam i da bi se srušio Hitler. I to niko ne uvažava. I vi danas, posebno na istoku Evrope, posebno pri baltičkim zemljama i Ukrajini, da ne govorim, znači vi afirmišete nacističke pokrete koji mrze Ruse i zna duše mrze Ruse. I koji vi pobedi Evrope pričate? Pa vi afirmišete nacizam na neki način. A ne postoji veća zasluga na kugli zemaljskoj od one zasluge koje je ruski narod podneo da bi se nacizam uništio. I naravno da oni to slave sa posebnim, govorimo o Rusima, sa posebnim osjećanjem u odnosu na čitavu Evropu, jer, Boga mi, vi imate zemlje u Evropi koje su tada bile poražene 9. maja. I koje to doživljavaju, to obeležavanje kao zapravo obeležavanje njihovog poraza. A negde bi voleli da se to pomalo i izdigne. To što je 45. u Berlinu bilo u pepelu ugušeno. A možda bi oni voleli da to se sad malo i malo i nikne. Znate, ne možete vi da pričate o Putinu kao Hitleru, kao što to danas neko pokušava da to kaže. Jer, znate, ako vi imate, eto, taj Sankt Peterburg je bio Leningrad, mislim. Ako vi ste imali 840 i koliko dana blokadu tog grada od nacista, gde su ljudi, ja sam bio fasciniran, vi danas imate institut u Sankt Peterburgu koji proučava posljedice izgladnjavanja koje je ostavilo izgladnjavanje na stanovnike Sankt Peterburga, odnosno tadašnjeg Leningrada, i na njihovo potomstvo. Dan danas se to proučava. Znate, kad neko ima 120 grama hleba dnevno da pojede. 120 grama. Šta su oni preživjeli? Ja sam bio u nekom, nisam ni znao, vodili su nas, bio to neki muzej, da li se Olga Berel Golceva, sad da ja ne pogrešim. I rekao, šta je to gdje nas vode? I to je, meni bilo fascinantno, ta žena je bila radio spiker u vreme Leningradske blokade. Ona je podizala moral građanima Leningrada i onda muzej kao njena kuća u tom periodu, izvađene daske, sa patosa, sa poda koje služile su da se grete. Niste imali drva, niste imali ništa. Hladna zima je bila, sačuvaj Bože, mislim, nekoliko godina je to trajalo. Samo preko tog jezera su kasnije uspevali nekako sankama da dovedu nekako malo hranu do grada. Zamislite vi da 840 koliko dana vi ste u blokadi potpunoj i sad vas će neko i vaše potomstvo da naziva da ste vi Hitlerovci, uzgred budi rečeno te Putin je rođen u nekadašnjem Leningradu, odnosno sadašnjem Sankt Peterburgu, tamo je odrastao. O čemu je pričao, bre, ljudi? Narod koji je toliko izginuo od nacizma i fašizma, vi ćete njih da proglašavate sada nacistom i da im je vođa nacista, pa vi niste normalni šta radite. Vi stvarno ste bolesni, vi vršite takvu reviziju istorije, a to pokušavate i ovdje da uradite. Da, i to je skandalozno šta se radi. Znači, ne možemo tako da istoriju potpuno srubljujemo i da one koji su prave žrtve fašizma i nacizma danas izjednačavamo sa nacizmom i fašizmom, a one koji su, od kojih je nacizam i fašizam potekao, e sad oni su kao nekakve žrtve nacizma i fašizma. To mi je kao i kod nas ovdje primjer. Ovdje, molim vas lepo, znači, vi ste početkom 90-ih dali krila potomcima onih koji su stvarali NDH kao nacističku zločinačku državu 1941. godine. Bilo svesno, bilo nesvesno. Pa ne, svesno vi dajete njim. I vi dopuštate da se ustaški simboli vrzmaju svuda po Hrvatskoj, da imaju ulicu Mileta Budaka u svim gotovo gradovima,
da, da ovaj se urliče za dom spremni, da se Srbi protiv... Sve je to super. Da, ali šta je sa narodom? Pa ne radi se šta je sa narodom. Narod je šta, je, to... šta je sa tom Evropskom unijom? U to vreme ovaj podrška. Šta je sa tom Evropskom unijom? Koja to mirno gleda i kaže baš super, lepo što je to tako. I nigde ih ne sankcioniš. Apsolutno ih nigde ne sankcioniš. I onda čak idete do te mere bezobrazno da vi poistovećujete ustaški pokret sa ravnogorskim pokretom, odnosno vojskom, jugoslovenskom vojskom u otadžbini Draže Mihajlovića. Ta jugoslovenska vojska u otadžbini i njen legendarni komandant Dragoljub Draža Mihajlović su bili odlikovani kao prvi antifašistički borci na tlu Evrope. I ustali su protiv Nemaca. Mi smo imali dva ovaj narodno-slobodilačka pokreta, ako ćemo tako da gledamo. Jedan je bio revolucionarni, komunistički, ali svakako su mnogi Srbi ušli u njega želeći se bore protiv okupatora, protiv Nemaca, a drugi je bio monarhistički, odnosno bio je privržen kralju, ali je bio antifašistički, a ovaj ne. Znači imate ustaše koji su apsolutno bili kolaboracionisti Nemaca. Nemci ih instalirali, napravili im nacističku tvorevinu i sad vi kao poistovećujete isto ustaše i četnici. To nema veze sa Moskvom. To je takva revizija istorije. To je takav bezobrazluk kakav zaista nije viđen na kugli zemaljskoj, a to izgleda sve tako prolazi. Zato i moramo se borimo da se to slučajno ovaj ne dogodi, da u stvarnosti, još malo pa ćemo da imamo da su ustaše bile naravno slobodilački borci, otprilike da su oni bili zapravo borci protiv nacizma. Ja se iskreno nadam da nećemo doći u tu situaciju. Ne bi me čudilo. Četnike, kažem, koliko je samo trebalo da se rehabilituje Nikola Kalabić, to je jedan od primjera. Iva kao Valjevka, pa to pričate, ja moram. Da. Jer ovaj, toliko dezinformacija godinama unazad, ne znam zašto se toliko čekalo. Pa, zato što ovdje i dalje je, kako bih rekao, zabranjeno pričati na tu temu. Pa i dalje, i bez obzira na to. Nažalost je to tako. Evo, neće ni Đilas da priča o Ukrajini, isto kad pričamo o tome ko neće o čemu da priča. Nije htio da se pojavi na RTS-u sa tobom u duelu, onda je rekao kako RTS ovaj, priča o nekim glupostima, umjesto da priča o tome kako je u Srbiji pao standard, kako smo na pragu siromaštva. A to je vrlo zanimljivo. I ostalo to je u pismu ovaj, RTS-u. Ne, oni su bili pozvani, pazite, vi odbijate RTS, vi niste normalni. Znači, javni servis vas poziva na duel. I ako ste vi tako fantastični, vi ćete nametnuti svoju temu u tom duelu i dobit ćete predstavnika vlasti bez problema u tom duelu. Ali ne. Vi ne smete da dođete u duela. Onda izmislite priču, nećete da pričate o Ukrajini. O čemu ćete pričati? Pa to je tema broj jedan u svetu. Tema broj jedan u svetu i sve to što se tamo dešava reflektuje se na nas. I vi to sve možete da imate negde u vašem narativu u kampanji, ali ne. On je izmislio razlog zašto nije hteo da dođe. Ne on, nego neko iz te partije. Mogao i on da dođe. Ali on uporno odbija televizijski duel, ja sam ga pozvao, ne samo tu, nego K1 je htela da upriliči, ja odmah vam kažem. Međutim, on je odbio na K1 da dođe sa mnom, jer on smatra se, Bože moj, nekakvom veličinom, pa sad ne znam ko bi trebalo s njim da izlazi na duel. Molim vas lepo, znači morate da idete u rangu s onim s kim ste. Znači, on je kandidat za narodnog poslanika na 64. mestu na svojoj listi. 14% podrške videla sam danas. Ma ne znam sad koliko ima, ali on je 64. Ali na svojoj listi. Ali dobro, proći će cenzus. Ne znam. To je sad već šta građani budu rekli. Ali ja sam 20. na našoj listi. Ja mu pružam šansu, iako je 64. da izađe na duel. Znate vi ko je to licemerje? Jedan od ključnih zahteva tokom onih razgovora za izborne uslove je bio taj s njihove strane. Da, Aleksandar Vučić ne sme nigde da mu se pojavi ime i prezime, osim ako je predsjednički kandidat. Kao gledamo, zašto bre, šta? Zašto vama to smeta? Ne, ne, kao ne može onda bude i nosilac liste, ne znam, na republičkom nivou i ovo na lokalnom. Mi rekao, pitamo, izvinjamo se, jel vi tvrdite da je Aleksandar Vučić bitan ga zlikovac, picousti, ovakav, sve ono što se tamo kaže, da, naravno, pa šta vam onda to smeta? Znači, mi stavimo Aleksandar Vučić i pošto je tako najgori, kao što vi kažete, mi ćemo da zbog toga da izgubimo. Vi treba se radujete zapravo kako mi stavimo Aleksandra Vučića. Jer su oni ostali zabezeknuti bez ikakvog argumenta, ali je to najbolji pokazatelj ko je to laž. Pa što se plašite takvog lošeg Aleksandra Vučića? A što vi ne stavite vašeg Dragana Đilasa? Stavite da se lista zove, ne znam već kako to, Stranka slobode i pravde ili nemam pojma kako se zove, nije ni važno, Dragan Đilas. Što krijete ime tog čovjeka? Stavite Dragan Đilas i da vidimo koliko će glasova dosvi. Ne smije da se kandiduje za predsjednika Kuka Kukavica. Ne smije da bude nosilac svoje liste. A iza svih tih imena, i tog Jankovića, Vladete, i tog Ponoša, i Marinike Tepić, krije se on. Znači,
tu nema nikakva Marinika, nikakav Ponoš, to je sve Dragan Đilas. I ja ga zovem, izvoli druže na duel, i on uporno ne sme da izađe na duel, jer je kukavica. Jer je kukavica, zna će biti poražen u tom duelu. A znate, oni vole sad kažu da često, pa Aleksandar Vučić ne sme ni sa kim na duel. Pa izvinite, a s kim od vas da ide na duel? Na duel Aleksandar Vučić možda može da ode sa nekim, ako bi kojim slučajem došlo do drugog kruga. Kojim slučajem. Ali ne možete da idete sa svakim iz opozicije ko tvrdi da je lider. Jer vi imate ljudi 1%, 2%, koliko podršku imate. Zamislite kad bi Vučić sa svakim sa te šodr liste izlazio na televizijski duel. Pa to bi se urušavao kredibilitet institucije predsjednika Republike. Na kraju krajeva, uzmite vi svi opoziciju, dogovorite se ko je lider opozicije. Pa ajde, evo, s njim ćete izaći na duel. Evo, znači, jer znate, ne možete vi da izađete sa Đilasom na duel, Vučić izađe sa Đilasom na duel, pa onda bi se naljutio Šešelj ili Milica Đurđević ili mi. Jer i oni kažu, mi smo lideri opozicije. Prema tome, evo, dogovorite se vi svi opoziciji kom je lider, pa onda ajde sa njim da se izađe na duel. Ne znaš šta bi drugačije. Što bi to Đilas imao prednost, na primjer, u odnosu na Tadića? Evo, ili na Miloša Jovanovića? Mislim, ne znam šta bi vam rekao. To je do te mere onako drsko i bezobrazno s njihove strane da... Hoće li Šešelj da podrži Srpsku naprednu stranku, kako se priča? Ne, on je podržao, kako sam razumeo, Aleksandra Vučića kao predsjednika kandidata. Hvala mu na tome. Dobro. Znate, Šešelj je 2000, da, kad su bili izbori, napravljenu ključnu grešku. Tada je trebalo možda da podrži Miloševića. Možda ne bi došlo do 5. oktobra. Tih 337.000, koliko sećam se, glasova Tome Nikolića, možda je moglo da pomogne Miloševiću da ipak ovaj ne dođe do 5. oktobra. I Šešelj sada shvata sledeći. Pa što bi Arasipov glasuje čoveku koji može sigurno pobedi. To je njegova. Tu je Šešelj pokazao, mogu da vam kažem, jednu apsolutno državotvornost. Zato što potpuno razume da je važno da Aleksandar Vučić bude lider sa što jačim legitimitetom. To je vrlo važna poruka njegova. Što se tiče stranaka, ok, mi tu možemo da se sporimo ko će osvojiti više, nije to ni važno. Ali što se tiče lidera, nemojmo da rasipamo glasove na nebitne kandidate. Ti ja uvijek imamo različite ove informacije kada je reč o procentima, pa evo, prepostavljam da je sad tako 53,4% podrške Srpske napredne stranke, ali tako, pa samo da kažemo i za kraj tvoje očekivanja. Ti si nekako pesimista, a sad ne znam kakav ti je stav u ovom trenutku. Da nešto kažem, sve to zavisi od naroda. Narod izlazi na izbore i glasa. Ja moram ljudima da im poručim ovim putem, izbori nisu zavitlavanje. Izbori nisu šala. Kolokvijalno, kako bi mi sad na ulici rekli, da sad ne upotrebim neki izraz, ali nemoj se igrati sa tim. Znači, izbori su ozbiljna stvar. Vi birate ko će rukovoditi ovom zemljom. Ljudi, situacija je takva da rat kuca na vrata. Znači, pogledajte šta se tamo dešava u Ukrajini. To je, koliko ja znam, vazdušnom linijom, odnosno avionom, Kladovo-Odesa, 630 i nešto kilometara. Moramo da imamo ozbiljnog lidera koji će voditi zemlju, koji će moći da udari šakom u sto i da prelomi u datom momentu i mora da ima što snažniji legitimitet, da ga niko ne može da ucenjuje. I zato molim ljude da izađu masovno i da podrže Aleksandra Vučića, kao i za našu listu. Vrlo je važno da vlada Republike Srbije ima što jači legitimitet. Što jači legitimitet. Znači, mora da ima ogromnu podršku u Skupštini i da imamo, posebno po ovim najvažnijim nacionalnim pitanjima, široku onako lepezu podrške. I zato molim ljude da glasaju za listu Zajedno možemo sve Aleksandra Vučića. To je vrlo važno i zato molim ljude u što većem broju da izađu da glasuju. Ne volim da se cifram s tim procentima, otko znam šta će tu kako i ko da osvoji, ali očekujem da bude zaista odgovornost naroda. I moram kažem, po prvi put, kako bih vam rekao, uvijek se radujete pobedi i uvijek se radujete da narod podrži vašu politiku. Ali evo, po prvi put, znate, pred nas se stavlja toliko velika odgovornost. Bogu hvala. I moramo da očuvamo mir. Jer još jedno ću ponoviti ljudima, mir se ne podrazumeva. Mir se sada čuva, za mir se bori. I to jedino može da radi jaka politička figura. Ne može to da radi neki šarlatan ili neki klovn
lutka na uzici nečije, nego mora da to bude jak lider. Evo, Sniće, mi završimo. Hvala puno što si bio moj gost. Već smo završili. Pa da. Pa evo, imamo mnogo čemu. Ti pitam još jedno pitanje, jako lično za kraj, ali moram, jesi video ovaj članak u Danasu, u početku marta, gde je kolega naš, da ću kolegom neću da imenujem, pisao o tebi kako imaš, ne znam, milion funkcija, kako si stalno u nekom sukobu interesa. Samo nikada ne dokažu te sukobe. Da, ne znam kako, u čemu kako se braniš od tih optužbi i čemu to sada? To bavljanje tobom u posljednje vreme ovako vrlo intenzivno. Pa ne znam, da očigledno sam im nešto zanimljiv, zato što valjda nisam potkupljiv. To vas napadaju oni koji valjda smatraju da kad bi bili na mom mestu bi radili najgore moguće stvari, ili vas napadaju oni koji su bili na mom mestu pa su radili najgore stvari, pa sad misle da su svi takvi kao oni. Pa ti spočitavaju što braniš kao advokat, pa ne, čekajte, ljudi iz Srpske napredne stranke samo, pa ne znam, i uzimaš slučajeve koji su napred već dobijeni. Sad pazite ovo, znači, kolege advokati koji su branili najcrnja lica iz srpskog podzemlja. Što je inače posao advokata. Pazite, meni se spočitava, sram te bilo, kaže, braniš kriminalce. Pa ne može advokat da brani, mislim, prodavačicu sveće, nego brani nekoga koje su one strane zakona, zato što je taj... Pa da ti se njegoviš razvodnim parnicama, na primjer, kad smo već kod toga, radim i to, mislim, glupo mi je, ja ne mogu, radim, ja nisam neko ko odbija posao, ali prosto, po meni je advokat krivičar ono pravo što je advokaturi. I šta je smisao advokaturi? Znači, u redu, vi branite, pružate pravne usluge odbrane licu koje je optuženo, to jest osumnjičeno kasnije ukoliko dođe do optužnice i optuženo za neko krivično delo. Sa otprilike, ja ne bi smio ni da radim kako su oni to sad nešto zamislili, a svi pazite, mene napadaju ljudi koji su nekada bili predsednici odbora za pravosuđe 90. godina, i koji su najdirektnije birali sudije i tužioce. Znači, tadašnji odbor za pravosuđe je najdirektnije birao sudije i tužioce i koji su svoje advokatske karijere napravili na osnovu toga. Pa nije vas bre sramote. Pa nije vas sramote. Vi ste našli meni nešto da spočitavate. Pritom, ja bi se radije, mislim, glupo mi je to kažem, radije bi se ubio nego da radim takve stvari. Ko što su oni radili. Da ne kažem što gomilu njih nazivaju advokatima službe ili ne znam šta. Neću da imenujem o kome se radi. Ja takve stvari, gospodo, ne radim. Ja sam se odlučio u životu da budem advokat. I volim svoj posao. Zaista ga volim. I ne bih ga promenio ni za šta na ovom svetu. I mislim da je to velika čast biti advokat i baviti se tim poslom. I ja nameravam isključivo toga da živim. Ko što inače i živim. Tako da, ako vi mislite da samo vi imate pravo time da se bavite, a svima drugima je to zabranjeno, onda sa vama nešto nije u redu. A koga ja branim? Branim onoga ko dođe i pita da li bi, odnosno, ko me angažuje i ko želi da ga ja branim. Nisam ikada ikoga pitao da li smijem ovog ili onog da branim, niti me to interesuje. Ja sam donosim odluku. Ono što mi je izazovno, svakako ću uvek prihvatati. Na kraju krajeva neka vrsta i kodeksa advokaturi vam kaže da vi nemate baš pravo da odbijate. Ali nemojte vi koji ste branili svakoga i koji ste vaše karijere izgradili tako što ste direktno uticali na sudije tužioce, nemojte vi da nekom nešto spočitavate. Sram vas bilo. Sram vas bilo. Tako da, ok, ja razumem. Konkretno, često pitaju za ovaj slučaj Dijane Hrkalović. Sve postavljam pitanje, ali ona bila projektovana da nešto kaže protiv vlasti. Pa sada, ne znam, se to izjelovilo. Jer vas uopšte interesuje istina u tom predmetu. Znači, mene je to uvek zanimalo kad branim nekog klijenta. Šta je zaista istina i kako ja mogu na osnovu iznetih dokaza koje tužilac iznosi i onoga što mi imamo, kako mogu da odbranim svog klijenta. To je moj posao. A vi ste izgleda nju projektovali da ona negde nešto kaže protiv vlasti, pa sad kad vam se to izjalovilo, sad ide onda napad na mene sa izmišljotinom, ja služim da ućutkam sve one koji bi trebalo nešto kažu protiv vlasti. Pa vi ste bitange kad tako nešto možete da izmislite. Vi ste totalne bitange kad možete tako nešto da izmislite. I da lažete tako. Ali dobro, ja uvijek se ponašam, pas laje vetar nosi. U odbranama nikada ne koristim nikakvu politiku. Držim se strogo činjenica i tako se jedino ponašam. Profesionalno.
Hvala puno što si bio moj gost još jednom. Nemam više pitanja, to je to. Vidimo se posle izbora. Imam ja za tebe pitanje. To ćemo posle. A moramo sad pitati. Hajde, pitaj. Ko će pobjedi na izbori? Poštovani gledaci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.